Sedam od 10 srčanih zastoja dešava se u vanbolničkim uslovima, kod kuće, na poslu, na javnim mestima, najčešće pred prolaznicima, očevicima. Međutim, manje od 20% ljudi koji se zateknu na licu mesta na kraju pruži prvu pomoć. Svaki minut koji prođe do dolaska hitne pomoći znači 10% manje šanse za preživljavanje, osim ukoliko neko ne pruži prvu pomoć. Stotine hiljada ljudi bi se moglo spasiti svake godine nakon iznenadnih vanbolničkih srčanih zastoja, kada bi se povećale stope reanimacije započete od strane očevidaca. Tim povodom Crveni krst Lazarevac na Svetski dan oživljavanja organizovao je pokaznu vežbu na času biologije u osnovnoj školi Dule Karaklajić. Postoji par nekih koraka koje svaki čovek trebalo bi da zna da bi mogao da spase nekome život. 7 od 10 srčanih oboljenja, to jest zastoja, dešava se upravo u van bolničkim uslovima, nekod kuće, na poslu, u školi, na javnim mestima i najčešće se to dešava pred prolaznicima koji negde se i uplaše i prosto i ne znaju da pruže KPR, to jest kardiopulmonalnu reanimaciju i na taj način da spasu nekome život. Ono što je osnovno je da ukoliko imamo mogućnost da pozovemo nekoga iz naše okoline da nam pomogne, bilo bi odlično, ali ako nemamo, znači prvo i osnovno što treba da uradimo da proverimo njegovu svest. To smo malo pre videli kako su nam naši volonteri i đaci škole pokazali na koji način se proverava svest, znači blago prodrmate po ramenima, da li ste dobro, da li me čujete, jer vi u stvari nailazite na nekog na ulici. Ne znate da li je to možda neki pijanac koji je, znači, upravo iz tog razloga to radimo vrlo blago, da se ako je uopšte svestan da ne bi nas udario ili, znači, naša bezbednost je na prvom mestu. Znači, kada blago prodrmamo, pitamo da li ste dobro, da li me čujete, otvorite oči, a ništa se ne dešava, proveravamo vitale. To jest, proveravamo da li osoba ima disanje. Kako to radimo? To radimo na način što rukom pritisnemo čelo, a sa dva prsta podignemo bradu i našim obrazom slušamo da li, to je, mislim, tehnika gleda, sluša i osjeti, slušamo i osjećamo da li uopšte osjećamo na našem obrazu neko disanje, da li ima nečega. Za to vreme posmatramo grudni koš, da li se on izdiže i spusta. Ukoliko ništa ne vidimo i nema, znači da osoba nema svest i da nema osnovne vitale. Znači, u tim nekim prvim minutima mi treba da započnemo KPR. Znači, pozvaćemo nekog iz okoline da nam pomogne tako što ćemo mu reći, a najbolje bi bilo da mu kažemo, molim vas, pozovite hitnu pomoć, imamo osobu bez svesti, započet ću reanimaciju. To nekako sada ovako nama, mi smo to već školski naučili da sve pričamo i u stvarnom životu to svakako neće baš izgledati tako, ali kako god da kažete, treba mi pomoć, bit će dobro. Reanimaciju započinjemo sa 30 kod odraslog čoveka, sa 30 kompresija i dve ventilacije, to je dva udaha i to sve radimo i ponavljamo dok hitna pomoć ne stigne ili dok ne povratimo disanje ili svest. Kada povratimo disanje i svest, postavljamo osobu u bočni koma položaj na način koji je predviđen za to, jer ona prosto mora biti sa strane okrenuta ka nama i glava joj mora biti malo nagnuta unazad da bi se koren jezika zategao i na taj način da bi osobi dali da može prosto dovoljno da udahne vazduha. I ukoliko dođe do izbacivanja, jer često kod tih srčanih udara može doći i do povraćanja i do svega, da bi mogli bezbedno da izbace sav sadržaj iz sebe. A ukoliko ponovo dođe do zastoja, vrlo lako možemo da je ponovo vratimo u položaj za reanimaciju i da nastavimo da radimo sve dok ne povratimo je u život ili dok ne stigne hitna pomoć. Daj Bože da nam u stvari to nikad u životu i ne zatreba, ali zaista nije loše znati to i reći sebi da si siguran, da znaš
i da možeš da pomogneš i da spaseš nekome život. U ovoj osnovnoj školi postoji sekcija prve pomoći koju vodi nastavnica biologije Dragana Stanišić, koja kaže da je jako važno da deca, nastavnici, ali i svi zaposleni u javnim i privatnim ustanovama prođu obuku iz prve pomoći. Ona dodaje da će u novembru u ovoj obrazovnoj ustanovi biti održan jedan mini sajam o pružanju prve pomoći. Ovo je jedna sekcija koja je životno važna i upravo na današnji dan kada održavamo nečiji život, zahvaljujući tome što radimo KPR, odnosno što umemo da uradimo tehnike oživljavanja, jeste jako važno da svi zaposleni prođu. Mi se susrećemo u školi sad jako često sa decom, sve više sa decom koji imaju epilepsiju, koji apsolutno imaju potrebu kada se desi tako nešto da neko drugi od zaposlenih ume da pruži prvu pomoć, a ne samo nastavnik fizičkog ili nastavnik biologije, jer prosto mi to prođemo tokom našeg studiranja. Ova sekcija je omiljena kod đaka. Ja trenutno imam 34 člana sekcije, videli ste da je bila i puna učionica i zaista deca to vole, zato što to primenljivo i van škole, zato što ovo životna sekcija i prosto eto mi smo želeli da to zajedno sa Crvenim krstom koji nam jako mnogo pomaže u obuci đaka, da prosto damo na masovnosti tako što ćemo u novembru, a pozvaćemo vas da budete naši gosti, održati jedan mili sajam prve pomoći gde ćemo prosto imati mogućnost da drugi ljudi i naši đaci pre svega i svi zaposleni isprobaju i KPR i da vide kako se to sanira neko krvarenje koje je vrlo često takođe u školi, kako pomoći prilikom uganuća, iščešenja, tih blagih lomova koji se vrlo često dešavaju u školskim uslovima, ali i roditeljima kod kuće. Međunarodna federacija društava Crvenog krsta lideri u edukaciji građana kako da postupe u slučaju životne ugroženosti i pruže prvu pomoć. Mere oživljavanja obavezan su deo svake obuke u prvoj pomoći.